Danas, gospodine Božiću, prisustvujemo praktično puštanju u rad CNC mašine, savremene mašine, a ono što je poznato da vaša škola neguje jako dobar kadar. Evo da kažemo najprej, kako je došlo do toga da tehnička škola obezbedi jednu savremenu, preciznu CNC mašinu? Uglavnom, tehnička škola ima sopstvene prihode, ima svoju prodavnicu, ima autoškolu. Tako da smo deo, odnosno polovinu sredstava odvojili, drugu polovinu je odvojio grad i ja koristim ovu priliku da se u ime tehničke škole i u svoje lično ime zahvalim gradu na ovim sredstvima. Znači, vrlo pažljivo raspolažemo sredstvima koje stičemo i ulažemo ih u cilju podizanja kvaliteta nastave. Kolika je vrednost ove mašine? Vrednost je 20.000 eura. To je prava industrijska mašina koja... Vaši učenici su do sada radili na starim, konvencijalnim mašinama, glodalicama, strugovima. Šta sada vi možete reći, šta za njih znači ova savremena, precizna mašina? To znači da će naši učenici biti još bolje prilagođeni potrebama tržišta rada. Oni su radili na starim mašinama koje smo mi automatizovali, znači to su CNC mašine. I oni su programirali na tim starim mašinama i pobeđivali, osvojili prva, druga i treća mesta u Republici na starim repariranim mašinama. Tako da očekujem još bolje rezultate. Naši učenici su izuzetno motivisani. Mogu da vam kažem da naši učenici dolaze i nedeljom u školu da bi vežbali. Pozvali su profesora, ja sam bio izuzetno ponosan na tu situaciju, da su došli u nedelju ujutru da vežbaju i da rade. Tako da, deca su odlična, samo ih treba podržati i uložiti sredstva na pravi način.